Vanja Milošević, ginekolog, dragi gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Često pričamo o svim našim problemima, o tome kako nam vi rešavate probleme, a onda se dešava da često doktori imaju probleme, čak i nepravedno budu optuženi za mnogo što se dešava. Na internetu je osvanuo snimak jedan, ako se ne varam, Kraljevo u pitanju, gde jedna mama koju potpuno mogu da razumem, onako van sebe, unezverena, dete ima 40 temperaturu, dolazi kod doktora i po njenim tvrdnjama dete ne bude primljeno da ga doktorka pregleda, onda ona uzima telefon, snimate doktorke i onako, vrlo je to jedan neprijatan razgovor. Različiti su komentari od toga da se to zaista desilo i sram ih bilo kako mogu tako, do toga da sad svako može da uzme da snima i da to onako na svoj način prezentuje javnosti. Pa vi znate da sam ja često ovde i kritičan, a najčešće i samo kritičan, kad je vezano, sve što je vezano za moju struku. Kod ovakvih stvari plašim se da ulazimo u jedan začaran krug u kome nikom od nas neće biti bolje. Naime, ovakve stvari, a posebno kada je vezano, sve što je vezano za dete, nekako izaziva posebnu emociju kod svih nas. Jer mi smo uglavnom i roditelji, pa možemo sa te strane da pričamo i kao roditelja i kao neko ko je vezan za tu struku. Plašim se da, a tu mediji dosta loše rade taj posao, da te poluistine, poluinformacije najčešće budu okidač za napade na celu struku. Ja bih volio da se ovakve stvari rešavaju ad hoc, da se ta doktorka bukvalno pojavi i da lično čujemo šta se tu u stvari desilo. Znate, u toj situaciji svi na neki način gubimo. Ono što je najgore, to poverenje u lekara. Ja prosto nisam advokat svojih kolega, ali odgovorno tvrdim da većina lekara vrlo časno i odgovorno obavlja ovaj posao. I plašim se da ovakvim natpisima i ovakvim vestima ne podgrevam jednu lošu atmosferu inače u društvu. Ja sam sad dok sam se uključivali pročito jedan vrlo afirmativan test jedne vaše koleginice čiji je život visio koncu i koja svoj život zahvaljuje brizi i nezi lekara. Znate, kada vi imate situaciju da radite u uslovima u kakvim uglavnom mi radimo, pod strašnim stresom koji se svakodnevno dešava sa puno emocija. Zamislite, vi optužujete jednog pedijatra, a ja smem slobodno da kažem da pedijatri su možda nešto najvrednije u našem zdravstvu. Znate, vrlo je osetljivo raditi sa decom, upravo zbog tih emocija koje se javljaju. I roditelji su pre svega mnogo osjetljiviji kad se radi o zdravlju svog deteta nego svoj. Tu su posebne emocije. I plašim se da ovakvim natpisima nekako ne bacamo prvo ljagu na sve lekare i sve zdravstvene radnike, što nije pošteno, a drugo je što se u tom nekom vakumu koji se stvari bez istinitih informacija, znate, svi nešto sada prave vest od toga. Mislim da bi trebalo da nekako bude prirodno da se ta doktorka oglasi, da čujemo šta je i ona treba da kaže, sve smo čuli, samo nju nismo čuli. Da, moglo je to možda i na drugačiji način da se prijavi nekom ko je nje nadređen i da se to reši u okvirima tog doma zdravlja. Znate, nekako mi se nameće jedno pitanje, eto, skoro je bila i priča o tim nesrećnim odlacima naše dece u inostranstvu, vezano je upravo ta priča. To je ta problematika. Znate, vi kada dođete u situaciju da iz nekog razloga morate neko dete da pošaljete vani u inostranstvo. To košta enormno puno. Prikupljaju se sredstva koje često, ja to u šali znam da kažem, premašuju budžete možda jedne klinike u kojoj ja radim. Za lečenje jednog deteta. Sad neka se neko pita, neka stavi prst na čelo, koliko takve deci, koliko što deci ima trenutno u Tiršovo ili u institutu za majke i dete. I to su uglavnom stvari. Znate, osetljive su teme, svakodnevno se brine o toj deci, onda, znate, jedan takav loš
ja ne znam kako da ga nazovem, slučaj baca ljagu na sve nas. Ja to ne dozvoljavam i volim da o tome pričam javno. Ali iako se zaista tako desilo i taj jedan je previše, ali ne znamo šta se desilo. Da ne ispade, da nekim slučajem branim. Ali bih volio da se ta koleginica javno oglasi da znamo pravu informaciju. Jer ovako ulazimo, znate, opet u neke priče koje nisu, ne stoje, jer, kažem, većina lekara, većina zdravstvenih radnika vrlo savjesno obavlja svoju. Ali onda kažemo, to je svetski trend, mi znamo i filmove i priče, šta se dešava u Americi, gde su lekari u velikom strahu da će neko da ih tuži zbog nesavjesnog lečenja. Dobro, u Evropi je to manje, ali tamo u Americi, kad god se nekom nešto desi, on tuži lekara i... Lekari su na udaru, iako su njihove usluge jako skupe. To ste divno primetili. Jedan komentar jedne divne koleginice koje isto sam jutros pročitao, kaže, ja se nikad nisam oglašala. Posle 30 godina bavljenja tom pedijatrom, mislim da iz Prijepolja koleginica rekla jednu veliku istinu, a to je ovo što ste vi spomenuli. Vi skoro da u svetu, a mi stalno težimo da budemo deo tog sveta, vi u svetu... A uzimamo uglavnom neke najgore kada. Apsolutno. Pa vi ni u svetu nigde, i to odgovorno tvrdim, ne možete tako lako da dođete do nekog specijaliste. Ako vam kažem da iz svoje struke, većinu pregleda, kolposkopski, čak CTG, rade babice u svetu, znate, od porođaja. Mi ipak imamo tu jednu privilegiju da većina našeg naroda može i lako da dođe do specijalista, a posebno takvih doktora. A onda je povika da jednim takvim prosto gestom učinite da se većina loše neke energije preusmerava na te lekare, a morate priznate, većina nas nekako zavisi od tih lekara i uvek će doći u situaciju. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Izvolite. Imam jedno pitanje za doktora. A prosto te priče za savjesno lečenje. Izvolite. Imam 47 godina. Pre 17 godina prilikom carskog reza mi je otklonjen mion. Prilikom vođenja trudnoće nije od više ginekologa primećeno placenta previje centralno. Jedna sam živa ostala. Zna doktor šta je ta dijagnoza. Da bi po preporuci ginekologa na svakih 6 meseci zbog tog mioma išla na redovne kontrole. Sada sam išla nešto za kičmu na magnet, gde je magnet pokazao da imam više mioma u uterusu. A pre 2 meseca sam bila kod ginekologa koji to nije video, koji me vodi već 17 godina. Jel možete samo da mi kažete odakle se javljate? Iz Niša. Iz Niša. Da. Pa evo sad ću vam nešto vrlo... konkretno reći. Pitanje mioma je, sad verovatno pretpostavljate da očekujete od mene odgovor, da li je moguće da su ta dva meseca u koja vi niste se javljali ginekologu pojavili ti miomi. Prvo, morate da znate posebno kod žena koje su rađale, a i izuzetno kod žena koje su imale carski rez, pošto se radi o miomima, da objasnimo slikovito, to su čvorovi u mišićnom tkivu. Skoro da nema žene koja je rađala, koja nema u svom mišićnom zidu jedan ili većem tih miomatoznih čvorova. Da ne mislite da brani svoje kolege, brzina ponekad kojom se ti miomi, bukvalno, pošto se radi o mišićnom tkivu, o čvorovima, javlja, je sigurno da je... To ono zbog čega je vama sada nejasno. Ali ja vam odgovorno tvrdim da možda za 2 meseca se nije tako brzo pojavio, ali ultrazvučnom dijagnostikom, a posebno zato što je ona postala rutinski deo našeg pregleda, ja skoro da ne mogu da verujem da jedan specijalista ne može da vidi. Znači ne mogu da je ginekolog, da nije video da se vidi. Prosto se radi da li su se oni jako sitni. A drugo, vi imate onda magnet koji je suverena, u presecima se vidi ti sitni čvorovi koji on inače ultrazvukom mogu da se vidi, ali ponekad se upravo i pređe preko toga jer, kažem, mišić je uglavnom i sastavljen od tih manjih mišićnih čvorova. Još jedan gledalac, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav svima u studiju. Ja bih molila doktora Miloševića samo za jedan odgovor, odnosno da čujem njegovo mišljenje. Radi se o mojoj ćerki koja ima 35 godina, nije rađala. Zbog neredovnog ciklusa doktorka joj je preporučila da pije cikloproginovu. I to traje već, ja mislim, više od godinu dana.
Moje mišljenje je da nije dobro toliko dugo da pije, ali ona sluša svoju doktorku, pa bih molila doktora Miloševića da čujem njegovo mišljenje. Hvala vam. U svakom slučaju, svaki lek, pa bio on i cikloproginovo, inače hormonski lek, mora da se pije u jednom određenom intervalu, ali sa obaveznim kontrolama u smislu provere hormonskog statusa. Znači, za ti godinu dana je vaša čerka morala bar dva puta da uradi hormonski status, da bi se eventualno ustanovilo da li to hormona sada treba i ima ili mora da se napravi jedna pauza. Hvala vam što ste se javili. Evo, često ljudi imaju, i lekari nekad imaju za istu bolest, isti problem, različito mišljenje. Pa to je kamoli majka i ćerka. Pazite, da, to je nekako i u smislu lekara i normalno, zato što je lečenje ljudi je vrlo individualna stvar. Ono što odgovara jednoj ženi ne znači da će po automatizmu da odgovara i drugoj. Drugo, imate u postavljanju jedne dijagnoze mi često prenebregnemo jednu vrlo važnu činjenicu, a to je da slušamo pacijenta. Kaže se da iskusni profesori su nas tamo učili, u dobrom slušanju je u stvari veština lečenja. Više od 50% od onoga što ti pacijentkinja kaže, ako dobro i pametno čuješ, ti ćeš upotrebiti za to lečenje, jer ti ona u stvari kaže ono što bi trebalo da te vodi. Drugo, mi sad imamo vrlo suverene metode od ultrazvuka, kolposkopije, hormonskog statusa. Marić je lepo spomenuo. U Americi, recimo, kada vam doktor da antibiotik bez antibiograma ili, ne daj Bože, hormon bez hormonskog statusa, je napravio takav propust koji može osim njega i tu kliniku debelo da košta. Plašim se da mi olako, kao što smo nekad davali antibiotike, kada su hormoni u pitanju, to apelujem stalno, pošto se inače sada i nalazi na tom odelenju, hormonski status žena je jedna promenjiva kategorija i obavezno je da dva puta godišnje uradi hormonski status. I nikako, kao što smo nekad pričali, ne davati antibiotike bez antibiograma, kao u ovom slučaju davati hormonske lekove bez hormonskog statusa. Znači, vi morate da znate, jer znate, to vam je kao tas na vagi. Vrlo osjetljive doze ponekad mogu da budu lek, ali malo veća količina toga leka može da bude, ali te ne, opasno. Sad pričate o hormonskom statusu, pa da se daju hormoni, pričate o svemu, ali često neke žene pokušavaju da ostanu u drugom stanju, a da se ne zna šta je u stvari problem pre toga. Ne samo žene, nekad i partner ima problem, pa oni dok dođu, dok porazgovaraju, dok dođu do problema, do rešenja, prođu godine. I onda to zna da bude veliki problem. Šta sve žene treba da provere, kao i muškarci, da bi se desila jedna lepa trudnoća? Prvo, tu je jedan ogroman pritisak sa kojim se žena nekako, kad dođe u situaciju da se ostvari, da razmišlja o potomstvu, ulazi u jedno veliko i čudan period koji je uglavnom na neki način povezan i sa tim stresom. Ja sam jutro slušao jednu divnu i čuo jednu divnu vest. Žena koja ima veštačko srce u Engleskoj i obavezna da nosi to veštačko srce koje je smešta u jednom rancu i na svakih 2,5 sata mora da menja baterije. U srcu je. U srcu, znači koje je u veštačkom srcu, ima neverovatnu želju da se ostvari i da bude majka. E sad zamislite koliko... Ili ima u istoriji da je neka žena sa veštačkim srcem rodila? Pa još nije, ali evo, ovo je divna priča da ona je takva. Zamislite, ona će biti celog života osuđena, mislim osuđena, primorana da nosi taj ranac od 7 kilograma sa baterijama. Čak i kaže da mora da razmišlja o tome da stalno nosi rezervne baterije, one traju samo 2,5 sata. Pa zamislite kolike potrebe, kolike u stvari želje takvih žena. I osim tog stresa na koji one odmah moraju da računaju, uputno je da u razgovoru sa svojim ginekologom rade sve one testove koje bi inače i većini žena koje se ne planiraju trudnoću, znate, taj ultrazvuk, taj hormonski status, kome su pričali, kolposkopski nalaz, to je početak svih pregleda u ginekologiji. Često, ali ono što je najbitnije, što mi često zanemarujemo, svaki dobar pregled vezano za sterilitet je vezan za muškarca. Zato što jedan običan spermogram
kod muškarca je dovoljan da mi isključimo eventualnu mogućnost da je problem kod muškarca. Ali uglavnom žena uradi sve analize pre nego što se muškarac obrati doktoru. Divno ste vi to primetili. Onda se znači da ti žena mora da jer su muškarci po prirodi stvari nekako da više. Da, a da vam ne pričam da je to. Uvek je žena kriva. I da vam ne pričam koliko je to problem da muškarac ode jer to nekako znate, kod njega izaziva jedno podozrenje da li je sve u redu, a otprilike nam se dešava da upravo ovo, uradimo čak i neke invazivne dijagnostičke metode, ne samo one terapeutske, i da ustanovimo da je sve u redu sa ženom, onda se postavlja pitanje da li smo imali pravo da tu ženu izlažemo tako. Doktore, za kraj moram da primetim, vi možete budete treći voditelj naše emisije. Vi ste bar četiri vesti rekli od jutros da ste pročitali. To je zato da sam da sam čekao čitao u novinu. Pa kad ustajete, baš me zanima. Doktore, došao si spreman u emisiju. Više nego spremni. Hvala najljepše na gostovanju. Vreme da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Dobro jutro, Ana.